Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, možete se sada prijaviti na moj kanal, a ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno na podršci i hvala vam puno što volite moje vatreno dobre recepte. Danas ću da vam pokažem jedan neobičan recept, to je jedan slani rolat sa kikiriki štapićima. Od sastojaka za ovaj rolat bit će vam potrebno 6 jaja, bit će vam potrebno 6 kašika brašna, jedan prašak za pecivo, oko pola kilograma feta sira, jedno 4 kašike pavlake i treba će vam oko 3 kesice grisina sa ukusom kikirikija. Pripremit ćete jedan pleh, njega ćete staviti papir za pečenje, rerno na 200 stepeni, da dok mi umutimo jaje i ostale sastojke, da se rerno polako zagreva i da se peče kora za rolat. Vidjet ćete, postupak i priprema su veoma jednostavni i laki i ovaj rolat će vas oduševiti svojim ukusom. Za pripremu kore odvojit ćemo 6 belanaca od 6 žumanaca, pa ćemo belanca penasto umutiti, pa ćemo postepeno dodavati jedno po jedno žumance. Kada to budemo završili, onda ćemo dodavati brašno malo po malo. Ubacit ćemo tu 2 kašike pavlake i prašak za pecivo, smesu izliti na papir za pečenje i nositi u rernu da se peče. Kada ste rolat izvadili iz rerne, znači skinite ga zajedno sa papirom, stavite na neku tacnu i tako toplo ga odmah urolajte u ovaj papir za pečenje i ostavite ga da se, malo je vruće, ostavite da se dobro prohladi. On se peko nekih 10 minuta, vi probajte čačkalicom, znači po sredini kad ne ostaje tragovi na čačkalici, znači da je rolat gotov. Znači ne mora u vlažnu krpu, nego ovaj papir koji se pekao. Samo dok je to tako vruć, vi ga umotajte i ostavite da se dobro prohladi. Sada kada se rolat dobro ohladio, ovaj feta sir ćemo da iznječimo sa viljuškom. Tu ćemo da ubacimo i 2 kašike pavlake da bi ga lakše razmazivali po rolatu. Pa ćemo to lepo sve da promešamo i sjedinimo. Ukoliko bude potrebno da još malo dodamo pavlake, dodat ćemo. Vidjet ćemo kad budemo zamutili, ali mislim da neće trebati. Ovo će moći lepo da se razmaže. Odmotat ćemo rolat, premazati ga sa ovim filom i po njemu naređati grisine. Evo, dragi moji, sada možete da vidite prisek ovog fantastičnog rolata. Kora je mekana, penasta. Ove grisine sa kikirikijem ćemo dati poseban ukus. Za ljubitelje kikirikija ovaj rolat će biti pun pogodak. Nadam se da ćete recept rado isprobati i do nekog novog videa i video recepta. Sve vas puno voli i pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!